Letnje serijal emisija TV Lica kao sav normalan svet protiče u znaku jubileja 20 godina od prvog emitovanja i više od 700 sagovornika. Mnogi od njih su bili vrhunski muzičari i u ovoj emisiji ćemo vas podsjetiti kako su u jednom danu koji je televizijska ekipa provela sa njima pokazali da kada se ugase reflektori i odu sa scene, žive kao i njihova publika, kao sav normalan svet. Momčilo Bajagić Bajaga priredio je jedno od najzabavnijih i najneobičnijih snimanja. Mesto snimanja bila je izložba voštanih figura. Posetioci su bili brojni, a spontana ideja da Bajaga stane među eksponate. Evo kako je izgledalo kada se pokrenuo i progovorio. Evo ga kartu je. Ko je onaj pored njega? Bill Gates. To je Bill Gates, ovo. To je? To je Bill Gates, neki. Ja ga nisam vidio, nije ovako, znaš, ali nešto mi... Rođen 28. Da se piš? Ne liči mi došlo, Pa ne, ne. Ajde, verujemo da je Bill Gates. Da, idemo dalje. Ko je ovdje vojčica? Ko je ovdje vojčica? Unuka je jedina naslednica Aristotela nazista, puni 16 godina ove godine. Pa dajde da im verujem da ona tako izgleda, mislim, pošto ne znam kako ne izgleda ovako. Ne znamo kako izgleda, ja. Castro je dobar, ono, po bradi, ja. Fidel Castro, da. Nešto malo mlađe, ali... Pera snimatelj. Pera. Dobro. Pera pored Bill Clinton, da li želiš da slikamo s Billom Clintonom? Pa ne, neku pretranu želju, ali nije isto, mi ne liči mnogo baš na Billie, ono, ajde. Dobro, nije, ajde, ovako iz spreda, kao da kažemo da jeste. Rimski papa. Rimski papa, dobro. Hitler. To, mislim... Pa liči Hitler. Liči, da. Baš liči. Liči Hitler, okej. Sad ovo Napoleona. Aha. I on liči me, vidio sam ga pre neki dan. Dobro je nizak, kao vidi. Stvari, on je bio čak niži od mene, znači nije baš... Njega sam vidio pre neki dan i pljunuti, jest njega su pogodili baš. Jel da? Okej. Ima tamo, vidi, tamo je ono... Pa da. Tamo ćemo tebe sad da stavimo da te slikamo pored. Pazi, uradili vaša figuru Bajagića. Manje liči na Michael Jackson, ne mislim da je. Ko pravi je? Nemoj da stoješ. To je nova digitalna tehnologija, japanska. Pa čekajte, ajde sad autogrami, dok prva voštana figura koja je glava i odmah sa priči. Odimo ljubav iz početka, Deti Đorđević je publiku u Božidarcu podigla na noge, baš kao što je svojevremeno na početku karijere Ella Fitzgerald u toku kratkog boravka u Beogradu celu noć provela slušajući našu pevačicu. Beti Đorđević na svakom nastupu pokazuje energiju koja izgleda kao da počinje iz početka, kao mlada pevačica koja uživa u svakom nastupu. Beti Đorđević, kažu, ako neko živi kao sav normalan svet, to je onda Beti. Pa da, moguće da je to tako. Mogu vam reći da, evo, ovo je moj život ovako kad stanem ovde na sceni i kad vidim svu ovu divnu publiku. Ja sam potpuno, ono,
potpuno sam u nekom svom svetu i potpuno jedna transformacija od onoga što sam privatno. Jedna od priča iz vaše bogate biografije koju ćemo pričati u ovoj emisiji je da je umorna Ella Fitzgerald ocela u tadašnjem prestižnom hotelu Jugoslavija, rekla nemojte da me dirate, sišla nešto da pojede, a onda je čula glas Beti Đorđević. A dobro, to su sada, ne bi već, možemo to onako malo da protrčimo kroz tu priču, bilo je već to više. Ne znam ni ja kako sam, ja to sam, negde sam nekome rekla o tom, jer ja sam to je, znate, kad je to bilo, 72. godine, tad je ona bila je ovde u Beogradu, imala je koncert i ja sam pevala u čuvenom grilu u hotelu Jugoslavija. A hotel Jugoslavija je bilo najelitnije mesto u onoj bivšoj Jugoslaviji. I naravno da su tu odsedali svi mogući gosti koji su dolazili iz sveta šou biznisa, diplomati i tako dalje. E sad ja to, imam toliko puno fotografija sa njom da pokazat ću to. Ali ja to nisam nigde pričala, tako stajale te foto. Ne znam gde sam to negde, slučajno sam negde rekla. I onda su se svi toliko uhvatili samo za to i nije, nema intervjua da je prošlo da nisam morala nešto o tome da kažem. Lena Kovačević je omiljena pevačica raskošnog glasa koja je posle školovanja u inostranstvu karijeru nastavila da gradi ovde. Imali smo zadovoljstvo da zabeležimo jednu probu, ali čujemo kako njenim sinovima izgleda kada mama Lena pobeđuje. A onda kad padne adrenalin posle svih tih dodela nagrada, vraća se u svakodnevicu, to rešavanje matiša. Pa jeste, sutra dan sam u stvari shvatila, to je jedina realnost koja postoji, a to je da su me moja deca pitala ujutru kad sam se probudila, gde ti je trofej? To opipljivo da se vidi. Da, gde ti je trofej? Jer oni su u fudbalu i sve što postoji kao ikakva nagrada zove se trofej. Nema nagrade, može samo da bude trofej. Kako je lepo živeti kao sav normalan svet, uprko sa svemu. Hvala što ste danas bili gosti. Hvala vama, Tanja, mnogo. I moram da kažem da sam ja lično veliki ljubitelj vaše emisije. Mi kao porodica, ne ja sama, nego zaista, zaista porodica. I nekako sam srećna što smo prvi put imali prilike da budemo kod vas i kao deo porodice, između ostalog u emisiji, što je stvarno za nas totalan presedan. Tako da mi je drago što je to bilo. Čuvat ću ove reči kao trofej. Gde ti je trofej? Snimam vas još malo, hvala na ovoj ekskluzivnoj prilici da slušamo ono što ćemo slušati. Hvala vam puno i hvala ekipi. Dajemo me kao ovo. Kako zvuči Rebek. Hoćemo dubine. Ponekad moram da zažmurim da vidim te, jer kada otvoriš mi oči sve nestane. Zar je ljubav samo reč koja nas spaja? Nije ljubav u trenu nestala. Ako ne znaš da si ti sve što poželim kad zažmuri, baš tu ti stojiš kao zid koji ne mogu da preskočim. O, jednom trenu sam zaboravila, svuda te tražim, a nigde ne vidim. Ni to ne mogu vidim koji sve sam sobom povlačim.
Na snimanjima ima mnogo neplaniranih situacija. Tako je ono sa Masimom Savićem ostalo upamćeno po nesvakidašnjoj sceni. Masimo je naime želeo da snimamo kod doma sindikata koji pamti iz vremena Jugoslavije. Parkirali smo na kratko, ali dovoljno da naiđe pauk. I tu je nastala trka koja je zabavila poznatog pevača. Milicija pauk! Aha, idemo, nastavljamo put usput. Pa neće nas valjda uzeti, a? Ajmo mi vidjeti ili možemo tamo što da riješimo. Mada je gospodična popularna dosta. Ajmo mi vidjeti. Kao miris objeta dana, ti mi daješ da bude dobar dan. Tebi daje sa ova plana dva, most od meda što vodi do neba. Bebe Dolje za dan u kome smo je snimali odabrala mesta na kojima se osjeća najbolje, a povod za odlazak tamo je bilo to što je iste večeri bila članica žirija na izboru za našeg predstavnika za pesmu Eurovizije. Evo kako su obimne pripreme izgledale. Dobro veče! Dobro veče! Nećemo nikome da pričamo! Da li si ikada priželjkivala dugu belu venčanicu? Pa, posle prvog dolaska u ovu radnju sam rekla vidi, vidi, kunem se, da, jesam. Nisam nikada zamišljala i kada sam prvi put došla ovde, smijali smo se mladinka i rekla sam čoveče, nije loša fora, ono kao udaješ se i odradiš sebi super haljinu. Samo moram da ti kažem da su te novinari mnogo puta pitali to. Kad god si živela sa nekima, živela si uglavnom imala veze, jel? Sa tim nekim finim i izrazito lepim muškarcima, moram da kažem. Fina gospoda, imala sam sreće, stvarno. Imala sam sreće. Uvek je bilo pitanje i kada, a uvek je odgovor bio ne mogu sebe da zamislim 300 zvanica prase. Pa da, mislim i dalje ja to tako ne zamišljam. S tim što, znaš, kada malo vratim filmu nazad, verovatno bi većina žena na mom mestu reagovala drugačije. Ja sam nekako u ovo puta, kada mi je ponuđena takva situacija, nekako pomislila kako nisam sigurna, jeli, u taj čin i tu odluku. I onda bih odlazila od tih finih, jeli, ljudi. Ja verujem u ono da svako od nas na planeti ima nekog svog soulmate-a, nekog partnera koga jeli ako zaslužiš ti ćeš ga i naći. Tako da ja se nadam, obećala sam moj pomenutoj Nani u životu, sećam se da je ona u nekom od tako poslednjih trenutaka kada smo bile zajedno, da me je molila da je uzmem za ruku i da je obećam da kao neću biti sama jeli u životu. I to je bilo tako divno i ja tada nisam razumela zašto ona insistira baš na tome. A sada kako vreme prolazi, sada mi je malo jasnije i pretpostavljam da neću. Živim u jednom svetu koji je više materijalan, mislim, nego što je duhovan i ljudi, naročito žene, su praktični u tom smislu da možda osiguravaju na neki način svoju egzistenciju, ovo ili ono, tim, Bože me sačuvaj, činom potomstva, kao uradila sam u životu to, odradila sam i tako. Ja romantično verujem da nekako je mnogo važno. Jedan put sam čitala davno, kad sam živjela u Kairu, jednu knjigu, zvala se The Unborn Child, nerođeno dete. Šta se dešava u trenutku kada se dete, da kažemo, napravi, pa tih 9 meseci, koliko je sve važno, kako se majka osjeća, šta majka projektuje, šta ide kroz glavu, šta majka sluša, sve je važno. I nekako ne bih voljela da jednog dana, ako budem imala dete u životu, ja mislim da žena, ok, ako Bog pošalje poslo, ako ne, ako imaš potrebu za, jeli, da pružiš ljubav, negu, pažnju, može da se usvoji dete, vidiš da to sada postaje prosto i divno je to da bogati ljudi žele da na neki način podele, da koliko, jeli, koliko je to moguće. Ali kažem, znači, za mene je ljubav nešto sveto,
I to mora biti ili čisto, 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 ili ne. Mislim, ja sam možda, ne želim da zvučim pretenciozno, ali znači ili prava stvar ili ništa. Nisam nešto mnogo iskusna u ljubavi, ali toliko sam naučila. U Beogradu na probi upoznala sam Laka i Mirelu. Svi obožavaoci Eurovizije sa osmehom pričaju o bratu i sestri, koji su jednim nastupom zauvek ostali upamćeni. Sreli smo se u Beogradu, a razgovor nastavili u Sarajevu, gde su na snimanje došli u patikama. Pričati, baš je zahvalno. Brate, sestra Laković, dobar dan, dobar dan. U Sarajevu posle Beograda. Jeste, a posle ko zna? Ko zna gde ste vidimo? Podgorica, ja. A tako. Počet ćemo ovu emisiju svakako vašim nastupom na Beoviziji, to je s onim što gledalci nisu videli na probi. Dobro. Onim koliko vas publika voli i koliko su svi tražili da se fotkaju sa vama tamo u studiju. Pa nismo ni mi to vidjeli. Ili se ne sjećamo? Ne sjećamo. Pa ne sjećate se, bila je velika gužva. Kakve uspomene nosite iz Beograda? Predivne uvijek. Uvijek predivne. Jako volimo Beograd. U Beogradu smo na Euroviziji stekli zauvijek fanove i prijatelje i zaljubili su taj grad, evo barem ja. I nosimo tene, kupili smo po par tena. Jesu to ove na vama? Ovaj put, da. Super nam je uvijek u Beogradu sve, evo, stvarno. Znači, lepe uspomene, patike i dobro. Ali ba se uvijek se čudimo u Beogradu, ljudi uvijek pričaju proširene rečence. Pa dok neko ispriča, ja hoću da se onesvijestim. Da, ovo puno dogovori, puno priča, mi onako smo više, mi više slušamo. U ovoj misli se očekuje da ja postavljam kratka pitanja, a da vi puno. A, da zamijenimo uloge. Sa Ribljem Čorbom i Borom Đorđevićem strela sam se u hali u Ljubljani pred veliki koncert. Uprkos kilometraži i iskustvu, ispostavilo se da i veliki rokeri kao što je Bora imaju malu tremu pred nastup. Mesec je bleda fleka, boje cimeta. Uzimaš cipele za šetanje kroz snove. Ulica voli ritam tvojih koraka. Vetar se provlači kroz nepoznate reči. Asfalt se miluje sa tvojim štiklama. Suviše mekan da bi mogao. Ovo je veće puno tvojih dragova. Kad hodaš, ne zastajkuješ i zemlju ne doniruješ, a mene ne primećuješ i uporno se trudiš da ne prođe požuda. Još trpi od tvojeg pogleda iz nekih starih razloga. Ne mogu da se sredim. Ja sam ozbiljen fan knjige koja se zove Šta je pesnik hteo da kaže. Pa je prodata u nikakvom tiražu od 20.000 primjeraka. Trideset. Ja sam knjigu jedva našla da ne bi Pece Popovića i Mire, koji su mi istrčali i doneli knjigu, teško bi je pročitala. Tu ima jedan fenomenalan deo o užasnoj tremi pred prvi koncert na Tašu, davno sam nevjerovatno, da. Kako se danas sećaš te treme pred ne znam koji po da treba postoji. Da treba postoji večito. Ja sam pred koncert nervozan ko pas. Mislim, sve će na kraju doći na svoje i sve će na kraju biti u redu. Ali ta trema traje dok ne izađem na binu i kad počnem da pevam, onda ta trema nestaje. Ta trema opisana u knjizi je bila slikovita, jer kažeš da si imao frizuru iz Londona. Da, ali ja se sećam toga. Ja sam, kad sam shvatio da smo raspredali Tašu, ja sam seo kući u krevet, zaključio sam u sobu, nisam imao da izađem, čučao na krevetu. Isto je sada kao i tada. Nije, sada je manje. Sad sam sigurniji u sebe, kilometražu činio svoje, ali imam neku nervozu prisutnu. Karijeru Bilje Krstić obeležio je raskošan glas i veliki talenat,
ali i priča o kumstvima i prijateljstvima sa Balaševićem, Goricom Popović, Borom Đorđevićem. O tome kako govori o svom poreklu svedoči ova anegdota u kojoj se puno duha govori o niškim korenima. Puno ste se družili i puno putovali, ima raznih tih anegdota, ali ovaj, jedna od onih koju Bora voli da priča je kako je izgledalo kad se zaspala pa se probudila iznenada na Zlatiboru. Da, da, Bora, to karikiro, ali dobro, odlična priča. Ajde ti istinu, istinu radi iz pričaj. Da, jest. Ovaj, pa ja sad se ne sjećam se gde smo to putovali, da li na Taru, Zlatibor. Da, ili Zlatibor, nešto. Da, i zaista, mislim, prvo, ja sam užasno teško inače podnosila taj put, mi povraćalo, mislim, mi je neka muka bila i tako. I zaista u jednom trenutku ja sam zaspala i sada, mislim, prolazimo, ono, provalije velike i tako. I sada Bora to najlepše ipak pripričava kad kaže, lele, kolika provalija! Ali moguće, ne moguće. Ja zaista, ja sam u čitavom tom prvom delu imala, ovaj, naravno, zadržala sam svoj akcenat iz Niš. Međutim, pored Gorice koja je predavala dikciju, to nije moglo da prođe ništa, tako da su me uvek ispravljali i zaista sam imala gde i da naučim. Obično kažu, ja, pa tebi se više uopšte u to vreme, uopšte ti se više ne prepoznaje akcenat taj, ali nije tačno u pesmi. I te kako se čulo, recimo, radili smo Đoli i ja, mislim da je to bilo nedeljno popodne, pa smo radili neki džingl za nedeljno popodne. I onda, recimo, ide pesma, ne znam, jao što me zanima, šta radiš drugim danima. I sada ja sam pevala, recimo, jao što me nešto kao zanima, šta radiš drugim danima, umjesto jao što me zanima, šta radim. Ali meni je to bilo potpuno normalno, mislim, šta sad ja to pevam. I šta sad on mene stalno nešto ispravlja? Ispravlja. I šta tu mene on ima da ispravlja i tako dalje. Međutim, i ne samo tu, i recimo u pesmama Zvezda, nikada otpevam tu zvezdu. Bilo je ono kao 100 puta su me vraćali i tako. Dakle, pogotovo u pevanju su uvijek tu čulo odakle sam, Niš je opasan. Gaša pade, gaša pade dami, u nestanom, u travu zelenu, u travu zelenu. Pa ćemo zajedno na kraju, da čujemo. Neki od gostiju upoznate na snimanju, a onda vam postanu prijatelji. Tako je muziku za špicu TV Lica potpisao Đule, a snimanje sa članovima grupe Van Gogh ostalo je nezaboravno za sve članove ekipe, jer se oni uvek pobrinu za neobične situacije, kao što je bila ova. Kako ste se upoznali, Srba? Pa dobro, to ćemo da se počne za upoznavanje. Ma naravno, stuča. Naš. Pa nemoj! Kako kabasti čovjek može da se upozna sa suptilnim i nežnim? Da. Ko je suptil? Ko je kabast? To je dilema. Stvarno! Ali ne, teo sam da se nadužio na Đule to što je rekao za to što sam se pitala kako opstaju. Mislim da je ovo neka vrsta fenomenalnog sna iz koga nikad ne bi želeli da se, mislim, ne bi hteli da se probudimo. Znaš, i to nas malo gura. Kume, ja bi se budio. Evo, zato smo i opstali. Ja neću, kume. Da. Ja ne bi da sanjem, ja bi da živim, kume. Da, ne, a zato smo i opstali u zemlji punoj problema i tako. Mislim, snagu za i dalje bavljanje ovim poslom smo nalazili samo nama samima i u muzici, koja je stvarno predivna stvar u životu svakog čoveka. Ali neće vam uspeti da zabašurite odgovor na pitanje tuča prilikom upoznavanja. Evo, to Cvika zna. Cvika zna, stvarno. Pa seća se kad si pelerne kupao. Cvika je, Cvika je. Vidio sam u novinama kao da je bila neka afera na bulevaru, da je on dobio batine od... Pa ko je on? Imeno je zbog publike, mislim da znam. Ko je on? Da je Zvonimir Đukić dobio batine od milicije, jer je on stavio kontejner na sred ulici. To je istina. To je istina, ali nisam stavio kontejner, nego sam stavio
Stolicu sam stavio. E, stolicu. Što si stavio? Gore u braći Jerković, pa tako što sam bio u veselom stanju. I onda je, kada je narišao milicije i ovo, ajde već kad pričam anegdote, ovo, onda je narišao milicije, sam auto, ko je stavio u stolicu? A milicionar imao 600 kila, mislim, baš je bio onako buca. Minimum. Da, nije bio na trening. I Đukić mu nešto rekao, druže gospodine, šta ti meni družiš? Ne, nisam mu rekao druže gospodine, nego sam kulturno prišao i rekao, videći tebe, u kakvom si stanju, rekao sam, evo, to ja sam je spustio na sred puta stolica, mislim, u pet ujutro, nigde nikoga i jedina kola, koji su baš tad morali da nalete, su bili ono panduri, kao. Da. Znaš, i sad vidiš, ovaj se valja, ne možeš da ga pokupiš, u nekom žbunu je 3 metra od tebe, ja stojem na ulici da pomerim stolici, sad oni nilaze i vide mene. Da, on je bio priča. I sad što kao svališ krivicu na obeznanjenog. Kaže, ali ima diplomatski idem koji možemo da se dogovorimo nešto malo, mi to bekri. Znaš, moj nekad me udario onako, pa. Dobio je šamo. To su prve batine koje si dobio zbog kuma. Pridružio mi je žbunu. Dobio još uvijek boli, da. Ali dobro mi par puta nije dobio batine zbog kuma, mislim. Jeli, a u kvizu koliko se poznajete kumovski? Kako biste prošli? Pa mnogo se poznajete. Mislim, prošli bismo izvanredno, verovatno bi kviz kad dobili. Je li istina da su Žute Dunje omiljena pesma Đuletova? Jeste, da. A Srbina ali, omiljena pesma? Ali znaš šta? Smem da kažem. Nemoj da kažem. Što sad nemoj, valjda nemamo tajni ovde da tu... Sonja. Jeste, Sonja, da. Sonja tvoja. Ne, nego puno puta se desilo da on kaže nešto i ja kažem, vidi, ja sam mislio o tom problemu. Baš sam to teo ti kažem pre 2 minuta ili kažemo jednu reč u isto vreme kada razmišljamo nešto. Tako da smo čak počeli da i da ličimo sad kad sam ja smršao malo Juringa. Nemoj tako da mi laskaš kume. Malo, malo kume. Pravac u veliki prljavi grad na preskonferenciju i probate, dosta ste se zabavljali yes, danas, je baš bilo lepo. Dosta smo udisali svežeg vazduha, okej. Okay. Jo, Miško, stvarno ste vam priredili onako... pa, to je uvijek tako. Kako da kažem, rimski provat. Rimski provat. Velika je privilegija kada vas neko koga ne poznajete dobro pusti u svoj život i pokaže segmente dana u kojima najviše uživa. Aleksandru Kovač sam upoznala u danu kada smo snimale, a o sebi mi je najviše rekla onda kada me odvela na mesto na kome smo zabeležili ovo. Ja nisam baš sigurna da je dobro praviti neke prognoze da li će nam ikad biti bolje i kad ćemo živeti ko stav normalan svet i slušati muziku ko stav normalan svet. Ono što, u što sam sad sigurna, mislim što sam sigurna sve ovo vreme, ali ovo mi je negde potvrda sve ovo što se desilo sad i cela reakcija ljudi, je da postoji normalan svet u Srbiji, u Beogradu, u Subotici, Novom Sadu, mislim stvarno svugde. Moram da kažem da sam primila tako veliki broj mailova, ali potpuno božanstvenih, punih podrške, ljudi me bodre, sad dok je trajalo MTV glasanje, to je, mislim, prelep. To je, negde onda shvatiš da to što radiš ima smisla i da to dopire do pravih ljudi i da to oni slušaju i da razumeju tvoju muziku, da razumeju ono što ti poručuješ i to je već ono dovoljna nagrada. Tako da, tako da su stvarno divni mailovi. Super mi je bio mail od roditelja sa klincima koji mi šalju znači, svoje zajedničke fotografije sa porukom i zahvalnicom hvala ti što radiš to što radiš, naša deca mogu da slušaju nešto kao dobro, a ne da slušaju ne znam šta, nešto drugo. E, sad ćemo da otključamo. Nele Karajlić je, kako se to kaže, žargonski u gradu iz koga potiče prava raja. Tako dočekuju i televizijske ekipe kao dobrodošle goste. Vamo se drva, samo da ja otvorim vodu. A kada vam još pokaže kako cepa drva i peče rakiju, jasno vam je da živi baš kao stav normalan svet. Znači, ovo je kazan za pečenje, kazan sa rakiju. Dobro. Unutra se stavi, ovo su dvoje spolji, jel? Ovo je
destilaciona, kako se zove, destilaciona posuda u kojoj je hladna voda. Ova dva su spojena, jel? Isto se loži vatra da zagrije džibru koja je unutra, znači ono što se od voća stoji mjesec, dva, zavisno od toga koju se rakiju pije. I onda dok se, kad ta vatra ufati malo već fermentirano voće, malo ga promiješaš da se dole ne skori, da bude vatra, ne smije biti onaj ni prejaka ni preslaba, nego onako. Onda polako, ali sigurno, ono što se isparava prolazi kroz ovu cijev A, u stvari to je ovako, kroz cijev A i kroz ovaj, dođi da vidiš, sistem, spiralni sistem oko kojeg je hladna voda. Tu se stvara od te pare ponovo kondens. I na kraju, na ovom pipku ovamo, izlazi ono što svi vole, što svi mladi vole, a to je rakijica. Šajale so pre, šajtele, so si lače, najlače, crkno drom si kadar okrajo, čiko čoro rabo. A kakva ti je to fotografija? Rio de Janeiro, to je od prethodnih vlasti. A ja rekao, kad god treba da cepaš drva, ti se podsjetiš da bi trebalo da budeš negde tamo. Negde u Riju. Nisam onaj, vidiš, ali kad si u Riju, onda jedno čekaš da se vratiš na Kosmaj. Evo tak? Aha. E, samo da vidim ja čime raspolažem. 1, 2. Imam ovih malih treščica. Dobar. Idemo od ovog i pali vatru, Nele, da se ne smrzne. E pa progorela vatra, ovdje postaje toplije, to ste nisam verovali. Znači to je čudo. Vatra je, da ti kažem, najpametniji čovjek u vizu. Koji je izumio, trebao bi da od Nobelovu nagradu, retroaktivno. Kada bismo birali emisiju o najtalentovanijoj muzičkoj porodici, to bi svakako bili Hadžimanovi. Emisija je bila o Vasilu, pridružio se bard Zafir od koga smo se oprostili prošle godine i tada mala Marta, koja je danas velika zvezda mjuzikla. 1, 2, 3 i... Žera iz Crvene jabuke došao je u Beograd na dan. Šetali smo između tonske probe i nastupa, a poštovanje koje su članovi sarajevskog benda na sceni iskazali pesmom, koju su posvetili Đoletu Balaševiću, ostalo je zabeleženo samo u ovom izdanju TV Lica. Godine 86. godine u Zetri u Sarajevu izašao jedan panonski mornar, pa je rekao jednog dječaka u Sarajevu, pali svijeću za Dražena Ričila Zivu. Đože je upalio svijeću, ja ću to želim zapraviti. To je najmanje što možemo napraviti za njega. Sretneš li na tom nebeskom piru kinže takemu poška admiru i ime tvoje našeg pjevača. Bez vas je ovo čaršija plača, fališ ko kiša kad dođu suše, fališ ko osmih u vrijeme suza. Magija tvoja s potpisom duše fali toliko.
Đorđe Balašević bio je jedinstven i ostavio je neizbrisiv trag. Bila je zima u Banatskom Novom Selu, koncert je bio divan i Đole je s korpom punom poklona od tetki s ladnim trajnama krenuo kući. Sneg je padao krupan, a taj kadar kola koja odlaze nezavejan put ostaje u uspomeni ekipe kao kadar odlaska divnog muzičara, velikog pesnika i nežnog panonskog mornara. Ulazi cirkus iz vašeg lepog grada. Širokim drumom što izlazi na veče. Odlazi cirkus i ja se pitam sada. Ko je domaćina, ko je bio gost? Nestaje cirkus u širokoj ravnici. U snežnoj noći za njim se srebri trag. Profesor Duin i majstori na žici. Duži brat što bio vam je drag. Da li je sve bilo samo fol? Da li je sve samo jeftin trik? Ili sve te maske kriju bol? I neki sasvim drugi li? Pričat će deca o svetlima arene. Wow! Blagodaram. Ćao, prijatelj. Bravo. Prijatno, hvala vam. Doviđenja, hvala. Za tebe oni stvarno dirnu. To slušaj, pa zar nisu za dirnu? Skroz! Pa ja ti kažem, to je skroz druga stvar. Ali bilo gorko, ono, s korpom i bakama koje će te presresti. Pa dobro jeste, ali znaš, ono... Crvenka pa baka, ne mogu taj, nisam mogu da odolim. Jel da, jel da? Pa da, zato što je tužno, znaš, malo cijela lagana. Ne možeš biti sretan u nesretnoj zemlji. Znaš, ono, uradiš sebe neke stvari, nabaviš ovo, ono sad treba. Ćao! Nabaviš neke, ovim autom idemo. Pa idemo kojim ti kažeš, pratimo te deo puta, onda ti u zaveni Novi Sad, mi u zaveni Beograd. A ne, nismo u istom autu. Pa vidi kako ti aplaudiraju. Ma jesmo, istom autu još malo da divanimo. Aha, pa važi, onda mi sedimo nazad zbog kamere. Pa jeste, da držiš korpu u krilu jer nema mesta od plakata. Pa ne znam, držat ću je u krilu, pa da, važi. Ajde. Ulje klizava. Ja sam jako sretan u tim malim mestima, znaš, zato što tu ta energija, to se osjeti, to je blizu i ono... A znaš što je fantastično? Što je koncert bio, da kažem, isto je trajao onoliko koliko traje u Sava centru, znači nema tog... Pa nema te kalkulacije, znaš, ono, jer... Ja njima govorim kad nekad odemo u mala mesta i onda oni očekaju neku prevaru, znaš, siroti, jer znaš, ne mogu da ukapiraju da će sad da im dođe ceo bend i ono što su eventualno neki od njih videli u Beogradu ili u Sava centru ili na nekom drugom mestu i sve očekuju, skraćaju neku verziju, znaš, ono. I ja kažem, evo, došli smo samo ja i Duja, to će biti jedan koncert kraći, znaš, svi gledaju, niko ništa neće da kaže. Rekao, deco, nema velikih i malih mesta, ima samo velikih i malih koncerata, a vi ste večeras na jednom velikom koncertu, jel vam jasno to? Tako da i ovaj koncert je bio kao pravi, znaš, ono. Kao pravi. Čak i je bilo nekih, ono, boljih fazona, čini mi se, nego u velikim salama, zato što je publika bliže, pa osjetiš, odmah ti se vrati ona, Pa si video ženu u prvom redu s crvenom maramom koja je plakala? Pa nisam, ja u stvari nikad ne gledam publiku, zato što meni to jako teško, jer ako nađem nekog u publici ko mi je negativan, onda se samo za tog vežem. Ja u stvari gledam u njih, ali nikad ih ne vidim. Danas je to bilo teže jer je svetlo bilo upaljeno. Inače, u Sava centru mi šiba onaj reflektor i ja ni ne vidim prvi red nikad sve da hoću. I uvek zamišljam da je to neko ko me voli, ko me sluša, ali... Dakle, Olivera u prvom redu. Uglavnom, da. Bila je ovo prva u nizu priča o muzičarima, čije smo dane beležili kroz emisije u kojima su pokazali da se iza njihovih pesama nalaze talentovani ljudi koji inspiraciju nalaze u životima, koji su isti kao i životi njihove publike, kao sav normalan svet.